Može li dete da bude psihopata? Na koji način je ubica iz škole iskoristio svoju genijalnost i veštine da hladnokrvno izvede jednu akciju u rangu vojnih specijalaca? Kako ostalo i deci na pravi način objasniti šta se u stvari desilo i kako da dožive ove situacije, to pitamo Ivanu Beličević-Stojković, psihologa. A šta bismo mogli da uvedemo u školama kao meru koja bi dala rezultate? Sa nama naravno Nada Trivković, profesorka filozofije i sociologije, doktor metodičkih nauka, saradnica Instituta za bezbednost. Hvala vam što ste tu. Dobar dan i hvala vam što ste tu u ovako teškim danima za cijelu našu naciju, a naročito za ove porodice. Dan posle napada u više od 20 beogradskih škola smo imali improvizacije napada, nove spiskove za odstrel. Zašto je to, reci, dobra ideja? Mislim, kako se desilo da mi sada imamo to, pa onda na TikToku imamo nekoga ko veliča KK, pa imamo nekog ko ga zove da dođe... Na fajt, da vrati, da, da. Mislim, kako? Da, to je zapravo puno pitanja. Ja bih iskoristila priliku, naravno, da izvinim saučešću porodicama nastradalih. Ovo me zaista onako galno, što se kaže, lično i profesionalno. Dakle, tu sad mnoga pitanja i postoje mnogo objašnjenja. To što se sada veliča ovaj slučaj i dečak koji je izvršio, odnosno doveo do ove tragedije, može biti više razloga. Jedna od stvari jeste da deca ne shvataju ozbiljnost situacije, ne shvataju koji je to zaista nivo tragedije, to je prva stvar. Druga stvar... Što je razumljivo? Jeste, jeste, apsolutno razumljivo, samo prosto roditelji su ti koji trebaju da im pomognu da razumiju nivo tragedije koja se dogodila. A i opet, negde smo i kao društvo, a i pojedinačno u šoku još uvek. I ni mi negde još nismo u potpunosti shvatili šta se zapravo dešava. A jutros nam se desilo nešto novo. Novo. To tek. I zaista sada ulazimo u jedan onako začarani krug tog šoka. Samo da ne bude lavina. Nikako da izađemo iz tog šoka, što je naravno prirodna reakcija prvobitna. I onda deo tog šoka između ostalog i ovo. A također bih naglasila da postoje i naravno privlačenje pažnje, jer to sada, da kažemo, nije popularno da se veliča. E, ja baš to želim da radim u inat, iz bunta, što opet rade negde naravno tinejdžeri i negde im je svojstveno, a kada ukombinamo sa tim da nisu svesni nivoa tragedije, onda dolazi do ovoga. I treća stvar, može biti i straha. Znate, želim da budem sa ove strane zla. Jer ako sam sa ove strane zla, onda nisam u opasnosti. Ako ja veličam... Aha, razumem. Da, dakle, jer i dalje se... Onda sam zaštićen. Da, jer i dalje se zapravo ne zna šta će se dogoditi sa tim dečakom. Svašta se negde priča, svašta se provlači kroz medije, da će biti puštan kući i tako dalje. To uopšte nisam, to mi nije palo na pamet, a toliko je negde očigledno. Ja ne znam šta su kod te dece opcije, ali dajem prosto više nekih mogućnosti koje mogu biti. Nado... Poslednje 48 sati nekako su se, sad već primećujemo, izdiferencirale dve grupe, ajde da tako kažemo, reakcija na ovo što se dešava. Jedna dominantna grupa, i sve to treba razumeti, naravno, sve su to prvobitne reakcije na ovaj šok i na ovaj užas. To su oni koji traže krivca, traže direktno, automatski, hitno, da bude kažnjen, da bude adekvatno sankcionisan, šta god to podrazumevalo i značilo, pa onda idemo, širimo to putem talasa odgovornosti, jel tako, za ovo raznih, i imate ozbiljnu grupaciju koja to na taj način reaguje, što je negde prirodan za ovakve stvari. Imate drugu kategoriju, to su ljudi koji sada pokušavaju da, možda je gruba reč, relativiziraju. Možda ne treba posmatrati tako. Nego da sada mi proširimo, gde god se dotaknemo teme, mi smo izvukli neko parče iz Pandorine kutije koje je sada povezano, koje je zapušteno, koje je na neki način dovelo do ovoga, i sada ljudi pokušavaju da tu negde iskristališu šta je tu zapravo čija bila uloga, šta je čija bila odgovornost. Pa posebna kategorija koja mene lično jako nervira, a sve se trudim da ja ne uđem sad u tu kategoriju, neminovno, a to su oni koji sada savjetuju
pa ovo sad što ponavljamo kao mantru, pričajte sa svojom decom, pa pričajte sa svojom decom. Šta vas nervira tu, Nado? Nervira me zato što pričamo, pričajte sa svojom decom, vi ste mi, Ivon, svedok već godinama unazad. Ja sam sebi postala dosadna objašnjavajući kao neko ko se ceo život bavi s tom decom, raznih uzrasta. Kada govorim, mi ne govorimo istim jezikom. Mi i naša deca ne živimo u istom svetu i ne govorimo istim jezikom. I šta nam onda znači pričajte sa svojom decom? Deca ne razumemo. Decu ne razumemo, deca nas nemaju ni potrebu da razumeju i to je u redu. I sada kad mi kažemo pričajte sa svojom decom, evo ja postavljam pitanje kao roditelj, postavljam pitanje, mi ćemo dete pitati kad dođe iz škole šta je bilo u školi. Kad smo mi dete pitali kako se osjećaš danas? Kad smo mi učili komunikaciju sa decom, koje nas obučavao Niko. Za takvu komunikaciju, da pričamo na nivou emotivnog, ne događajnog, ne statistike, da li si danas dobio tu ili tu ocenu. Ili... Pa mi smo svedoci u obrazovanju, generacije nam izlaze da uče samo za ocenu, o znanju više ne možemo da pričamo, to je nekakav haos od informacija. Pa jel se generacijama unazad pričalo sa decom? Kako? I sad ja hoću da vam kažem. I sad mi primećujemo, mislim, pogledajte šta mi radimo. Mi sada kad pričamo o deci, mi govorimo o sebi. Mi govorimo o sebi zapravo. Mi ne govorimo o toj deci. Te dece i sada nema. Ne čuje se njihov glas. Iskreno vam kažem. Ja sam nedavno govorila, ajte da ubacimo decu. Da čuje, da se naučimo slušati decu. Da uđemo u njihov svet, da govorimo njihovim jezikom, da vidimo kako oni vide svet. Deca nam prvo nisu u realnom svetu. Jesmo to sad svi zaključili. Od ministra koji je rekao da ovo podsjeća na video igricu, pa smo sad, boga mi, danas prešli od juče i na viši nivo te iste igrice, jel tako? Pa do toga da mi sada pričamo, trebaju nastavnici, trebaju silni stručne grupe, trebaju pedagozi, trebaju psiholozi, trebaju psihoterapeuti, sve stoji. Sve stoji. I vi imate dete kome ste podigli standarde, očekivanja iz realnog straha za njegovu budućnost. Pa kažete on mora da bude odličan đak zato što da bi imao veće šanse u životu. Da bi imao veće šanse u životu. To sebi kažemo. Da bi imao mogućnosti. Pa ja to pričam mojoj deci. Ja sam tri fakulteta završila sa 9.4 prosekom. I ja pričam to mojoj deci. Imam platu u visini patika mojih učenika. Sad ja treba nekome da objašnjavam da je to ideal. Da je to ideal u ovom društvu. Vidite li vi koliko je sve obespravljeno? Pričamo šta treba uvesti u obrazovanje. Treba obrazovanje kao stub jednog društva. Mi više nemamo sistem. Mislim da više o tome ne treba ni da pričamo. Ali kao stub ne postoji, on proizvodi budućnost. Moramo ga vratiti. Nemojte me pitati kako. Nećemo, evo u ovom trenutku napravimo samo kratku pauzu, ali hoćemo malo kasnije da to htjeli da kažem. Kada se pojavio spisak đaka koje je KK planirao da eliminiše, mnogi su pokušali da tumače rukopis i tako možda dođu do nekih dodatnih zaključaka o samoj njegovoj ličnosti. Na telefonskoj video vezi nam je grafolog Jovan Krstić. Jovane, hvala vam što ste deo emisije Mi danas. Možemo li, tumačići i spisak ručno napisan od strane napadača, da dođemo do njegovih karakteristika i osobina, s obzirom da govorimo o 13-godišnjaku? Malo čas ste postavili pitanje da li može malo dečak adolescent da bude psihopata. Te ličnosti se formiraju oko 5-5,5 godina. I kako se formiraju se u porodici, znači kako ga formira porodica koja je oaza razmjene ljubavi i blagostanja i tako dalje, u odnosu na identifikaciju sa ocem ili sa majkom ili sa bakom ili sa dedom, tako će se formirati i lično tog deteta. Socijalna sredina, edukacija, škola i tako dalje, druženje, sve na neki način može da menja te prste, da prilagođava socijalnoj sredini, ali one imanentne trajne stvari koje su zacrtene u ličnosti, one ostaju. One ostaju trajne i one su nepromenljive. Ako pitate da li je rukopis... Tako je, to vas pitam. Pa da, grafologija je nauka koja na osnovu koje se utvrđuje karakterne osobine na osnovu rukopisa. Znači, svaka indikacija rukopisa ima neko svoje značenje.
biti. To se sve može uraditi kod zrelih ljudi, formiranih ljudi. Kod deteta rukopis nije još uvijek formiran. Znači nema, tu ima samo ona estetska oblika, ono tehnička neka dotjeranost u formi školskog rukopisa. Ništa ne može da se sazna. Nema tu originalnih veza, razumijete, prema tome tu ne može da se karakterne osobine, da se prepoznaju. Mislim, to bi bilo na neki način zaista neozbiljno, svako ko zna da vrši analizu rukopisa, ako bi to radio sada kod deteta od 13,5 godina koliko taj dečko ima, to ne bi bilo ozbiljno. A da li može da se tumači skica, odnosno plan da. Napada koji je napravio? Pa i plan kad je radio, isto to zna, istim rukopisom je on to radio, mislim, ne može to da se... To je sve školski rukopis, znači, to je krupniji rukopis, zaobljene su varijante, veze nisu originalne i tako dalje, mislim, ne bi imalo smisla to. Znači, kroz rukopis ništa u ovom trenutku, koliko ja shvatam, kada je 13-godišnjeg, sve bi bilo ostalo nagađanje i neozbiljno, jel? U ovoj istrazi. To je grafologiziranje, razumite? Jasno. Neko ko se podučava na tim, mislim, nijedan ozbiljan grafolog koji se time bavi, ako ne se zna o tome, on se ne bi upustio da vrši analizu karakternih osobina ili psihopatskih osobina i tako da. Hvala vam, gospodine. Da. Hvala vam, gospodine Krstiću, veliko što ste bili deo emisije, objasnili nam i ovo nam je važno da ne bi bilo tih silnih pretpostavki koje se dešavaju u medijima. Hvala. Taman nam je dao i dobar šlagort psihopata. Evo, o tome pričamo već 48 sati. Taj dečak je rekao sam za sebe da je psihopata i nekako dva dana postavljamo to pitanje da li je neko ko je stvarno psihopata može da kaže ja sam psihopata, a naročito ako ima 13 godina. Pa što ne može, može da kaže, nije sporno. Ne, nego da li može da bude svestan šta je, u tom smislu sam htjela da pitam. Pa s obzirom da on jako mlad, ima 13 godina, u suštini se tako mladim ljudima i ne postavlja dijagnoza tako olako, posebno ne ova vrsta dijagnoza i prosto verujem da će, mi imamo zaista stručnjake na temu mentalnog zdravlja, verujem da će oni da utvrde o čemu se tu radi, a i bilo koje nagađanje što kažete bi bilo zaista neozbiljno. Međutim, ono što navodi na taj, na tu, da kažem, vodenicu, odnosno na taj antisocijalni poremećaj ličnosti, jeste čin koji je urađen i negde se provlači da on ne osjeća krivicu. Ja to ne znam. Dakle, mi ne znamo da li on osjeća krivicu ili ne osjeća, a to je zapravo ono što razlikuje antisocijalni poremećaj ličnosti od svega ostalog. Tako da, s obzirom da nemamo potvrdu da ne osjeća krivicu, ne možemo ni da tvrdimo da je u pitanju to da je psihopata. Također, pojam psihopata je kao i pojam depresija. Znači, to se često... A sociopata, psihopata? Razlika? Pa postoji neka, zavisi, neko će vam reći da postoji, neko će vam reći da ne postoji razlika. U suštini vrlo je slično i spada u tu kategoriju antisocijalnog poremećaja ličnosti, gde zapravo fali, gde u suštini zajednička im je tačka da koriste ljude negde kao sredstvo za ostvarivanje sopstvenog cilja. Tako da, i naglasila bih također da antisocijalne poremeće ličnosti ne znači nužno da će biti i ubica. Dakle, to je vrlo važno da naglasimo. Postoje čak i antisocijalni tipovi ličnosti koji su daleko od nekoga koji izvršava ubistva. To je vrlo važno naglasiti i nekako se danas ljudi olako koriste te termine psihopata. Ja ne znam sada da li on sebe stvarno karakterisao kao psihopatu jer mu je to neko rekao ili je sam zaključio ili je prosto to jednostavno termin koji je tako nekako se primio, da kažem, kao neko koji ima neki problem, koji je drugačiji i socijalno neprihvatljiv. Zato ne možemo da pričamo na tu temu na taj način. Nado, evo tu smo stali, samo smo zastali, a manje reče nastavit ćemo kod stuba. Šta ćemo raditi? Šta ćemo da radim? Jeste, hoćemo imati te vežbe za decu. Znaš šta meni ovo sad liči? Kao kad, ali da uzmemo da je organizam društvo, kao kad imate kancer i krenule metastaze i dođe tim lekara koji vam priča o prevenciji. Znate, i onda vi stanete i kažete čekaj, moramo prvo zaustaviti metastaze. A kako da ih zaustavim? Dakle, prvo da se ne širi dalje. Kako ćemo da ih zaustavim? Pa onda ozdraviti bolesno tijelo. Sad ću da vam kažem, ovo je, sad je krenuo domino efekat. Domino efekat po principu čak efekta preti slonca.
Tako je, to već dva dana stručnjaci kažu. Ovo je činjenica, mi sad to svedočimo. Vidimo, svedočimo tome i sad pričati o prevenciji nema preteranog smisla. Dobro. Jel' tako? Šta su sledeći koraci, Nad? Znači, sad prvo zaustavljati. Dobro. Znate šta, ludilo i panika se šire brže od virusa. To nam je rekao i prvi gost. Da, i sada mi smo došli u situaciju kada prvo treba zaustaviti, pa lečiti to bolesno tkivo, a ja nisam sigurna da postoji ćelija društva u kome nemate elemenata sada za lečenje bolesnog tkiva, da bismo čitav sistem ili organizam izlečili, a onda ga okrenuti zdravom životu ako hoćemo da živimo i preživimo. Pa znamo, sad ste rekli da je to nemoguće. E sad, koliko je to proces? E sad hoću da vam kažem, postoje stvari koje sad treba uraditi sad pa hitno, znači zaustaviti sad pa hitno, pa onda u vrlo kratkom, što kraćem vremenskom periodu automatski rešavati ovo što je bolesno u svim sferama društva. Dobro. A onda da pričamo i da već imamo spremljene strategije koje bi se konačno primenjivale. Okretanja zdravim vrednostima i životu. Evo, tu. I ono što je, da, imamo još minut, ali je jako bitno. Tako je. Šta sad, kako objasniti deci šta se desilo? Evo, kako ja da objasnim svom detetu koja ima 10,5 godina, koja me pita, mama, šta se desilo, videla je na televiziji. Kako pričati sa svojim decom? Koliko im informacija dati? Kako ih nekako sposobiti da idu dalje? Pa zavisi od uzrasta toliko informacija dati. Dakle, ukoliko su to deca koje su neki početni razredi osnovne škole ili ranije i preškolci su čuli za to, onda definitivno ispričati to što kraće i što sažetije bez mnogo detalja. Dobro. Jako je važno naglasiti posebno predškolcima da to nema veze sa školom, da je to jednostavno događaj koji se desio u školi, ali da nema veze sa školom, da je mogla se desiti u bilo kojoj drugoj situaciji. Također treba, svi naglašavaju, razgovarite sa svojim decom, da, ali počnite od sebe pa onda razgovarite sa svojim decom, jer ne znači da je svaki razgovor roditelja sa decom funkcionalan, zato što nisu ni svi roditelji u potpunosti emocionalno zreli i funkcionalni. Dakle, pozabavimo se sobom. Često roditelji imaju reakcije, što bi jako naglasila, zato što imaju takve reakcije i u drugim slučajevima, kada vide da se nešto dogodilo, imaju bes, što je prirodna reakcija. Međutim, krenu da pobrijavaju šta bi radili tom nekome. Priča kako bi bio nasilan nad nekim koji je bio nasilan zato što je bio nasilan. Sve jasno. Dakle, sve jasno. Samo stavljamo, stavljamo tri tačke, zovemo vas ponovo, vrlo brzo je. Da, ja bi samo nastavila na ovo. Poruka koja se šalje 48 sati, pričajte sa svojom decom, ja bi je promenila u slušajte svoju decu. Učite se slušati. Hvala, slušajte Vesti u nastavku. Hvala vam.